Nažalost, najviše problema trpe stanovnici tog dela grada, ali ne samo oni, mnogi putni pravci su nam oštećeni prolaskom velikih kamiona. Nekoliko puta smo imali kvarove na vodovodnoj mreži zbog tih transporta velikih. Meni nije logično, niti mislim da je dobro, da gradeći jedan važan autoput uništite regionalne saobraćajnice i lokalne saobraćajnice i da jednim dobrom napravite više loših stvari. Mislim da država, i pre svega država, tu treba da reaguje. Zna se kako se grade autoputevi, zna se koliko je nosivost kamiona, zna se da uz izgradnju autoputa se predviđa rekonstrukcija, revitalizacija i obnova putnih pravaca koji se tokom izgradnje puta uništavaju, i ja sam siguran da mi, ako želimo da budemo ozbiljna država, to tako treba i da uradimo. Dakle, mi smo više puta pisali nadležnom ministarstvu, konkretno Putevima Srbije. Oni su nam prošle godine odgovorili da će ove godine taj put sanirati, a vidimo da nije saniran. Pisat ćemo im ponovo, nadam se da će sanirati. Jako je bitno da ljudi u Pirotu razlikuju šta je čija odgovornost. Dakle, odgovornost za državne puteve, prvog, drugog ili trećeg reda... Ovo je regionalni put njihov. Snosi država. Ovo je regionalni putni pravac, znači put državnog reda, drugog reda, državni put drugog reda, i država bi morala da se brine o tom putu da bude bezbedan i da ga rekonstruiš. I da ograniči saobraćaj ako on nije po propisima. Kao što se mi brinemo za naše putne pravce. Građani Prčevca su rekli, mi živimo u ovom gradu i tražimo da nas grad zaštiti. Ovim što ste rekli, vi ste odgovorili, dakle, tu je nemoć da vi nešto pomerite dalje. Osim da šaljete cisterne, da sipaju vodu na... I to je njihovo zaduženje. Znači, pogledajte kako mi održavamo putne pravce koje su u našoj nadležnosti. Zašto nismo prozivali Puteve Srbije za put prema Rosomaču? Naš je bio i naša je nadležnost i to radimo. Pogledajte kako izgleda put prema od raskrsnice za Rosomač i Slavinju do Dojkinaca. Naša nadležnost, mi smo to uradili. A pogledajte kako izgleda deo puta od 4. kilometra do sela Rsovci ili od sela Rsovci do sela Slavinja. A to je put državnog reda i ja se samo nadam da će konačno doći na red da se rekonstruiše, a mi stalno upozoravamo na to. Dakle, kažem, više puta smo se obraćali, više puta smo im slali slike kako izgleda taj putni pravac, kakva oštećenja ima, i više puta dobijali odgovor da je to njihova nadležnost i da će se oni o tome brinuti.